Slušate Prvi sa zvezdama sa Sanjom Veličković. Dobro jutro svima. Danas u emisiji Prvi sa zvezdama glumci Boda Ninković i Jelisaveta Orašanin. Povod za njihov dolazak ovog jutra premijera predstave Kad su svetale tikve, koja će se održati u Beogradskom dramskom pozorištu za samo 2 dana. Dobro jutro i dobro mi došli, dragi gosti. Dobro jutro. Dobro jutro, za koliko je premijera? Za 2 dana. Au! Tako da, ali pored mene je takođe i producent Beogradskog dramskog pozorišta Srđan Obrenović. Srđane, dobro jutro i tebi. Dobro jutro i vama, dobro jutro Bode, dobro jutro Jelisaveta. Dobro jutro. Nismo se vidjeli, dobro jutro. Premijere za 2 dana, samo da znate. Evo ovako, Izbilit ću se. da krenemo odmah od početka, pošto eto, ono što je izazvalo pažnju javnosti, to je ponovno izvođenje predstave Kad su svetale tikve, po romanu Dragoslava Mihajlovića. I hajde da vidimo po čemu je, za one koji ne znaju, toliko ovo delo specifično. Bodo. Možemo to da pričamo u više nivoa. Prvo, to je predstava za koju su svi čuli, a vrlo mali broj ljudi je gledao tu predstavu, jer je bilo 6 izvođenja. Neki kažu da je zabranjena, ali po novim istraživanjima radi se polu o zabrani, polu o autocenzuri. I to je događaj koji je po meni poprilično odredio događaje u pozorišnom životu Srbije i tadašnje velike Jugoslavije, jer su posle toga vođeni tim primjerom neki ljudi pokušavali i uspevali da skinu sa repertoara još neke predstave. Znači, kad ja kažem prijateljima nekim, kaže šta radiš, rekao spremamo tikve, on kaže, pa što ponovo? Pa dobro, rekao, posle 40, do duše, bilo je još jedno izvođenje 84. u Narodnom. Da, to je u Narodnom pozorištu bilo. Ali i to nije prešlo 600 prikazivanje. To ne znam šta je bilo u pitanju. Vidjet ćemo kako ćemo mi da prođemo. Zato su gospoda producenti iz BDP-a već prodali više od 6 repriza unapred, tako da ćemo sigurno biti najigraniji. Drugo, zaista jedan izuzetno bitan tekst gospodina Mihajlovića, koji onako posle duže vremena, eto, ponovo imamo, neću da kažem da ovi tekstovi nisu pismeni, ali imamo onako jedan baš pismen tekst, jedan izuzetno sadržajan tekst, jedan kompleksan tekst koji oslikava taj neki period polovine prošlog veka, početak 50. godina, a igrom slučaja se desilo da su razlog bili Rusi. Rusi? Da, a evo sad ponovo su Rusi nešto, opet oni pokušavaju da nešto promene, pa opet mi treba da se odredimo, pa je pitanje sad ko kako gleda na ovu krizu u Ukrajini. Tako da je, nažalost, kod nas mnoge stvari, kao što i Nušić, su aktualne sad već vekovima. Da. To što, o čemu je on pisao i povod njegov je njegovo lično iskustvo i boravak na tom lepom Jadranskom ostrvu, bez ničega, Golom otoku, da. Ali mehanizmi i sve to što u stvari jeste glavni uzrok te priče, nažalost, menjajući formu i menjajući pakovanje, vrlo su aktualni kod nas još i dan danas. O tome ćemo sve govoriti u toku emisije, pošto imamo mnogo pitanja i napravit ćemo verovatno mnogo paralela šta je bilo nekada, šta je danas. Ali onako da pitam Jelisavetu, ona je kao mlada glumica koja evo sada će biti deo cele te velike priče. Kako mladi ljudi posmatraju danas ovo delo? Znamo za priču kako je to nekada bilo i sve ovo što je sada Boda rekao, ali kako vi koji ste naše nove nade posmatrate celu tu situaciju? Da, nekako mi nismo, normalno nisam ni rođena kao u to vreme, čak nisam bila ni Titov pionir, pošto sam 88. godište. Nekako se trudimo da slušamo što više starije i nekako njihovo iskustvo, kako je to nekada bilo i kako su se nekada poštovali ljudi, kako su komunicirali, odnosi roditelja, prijatelja, njihove igre i njihova druženja koje su nekada bila drugačije, tako da samo se trudimo da što više slušamo starije kolege, da upijamo što više i da budemo što bolje. A unose svoju svežinu i mladost. Tako je, svežinu i mladost. To je uvek tako. Sad, interesantno je kada se 69. godine pojavila predstava, dakle, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, kritike tadašnje predstave su bile fantastične u tom prvom naletu. Dakle, novine su pisale da je fantastičan ansambl, gluma, delo, režija, sve je bilo dobro. Onda se desila ta situacija zanimljiva da nakon, da kažemo, par dana ta ista kritika je obrnula svoju priču. Zašto?
Pa zato što je naš večiti predsjednik pomenuo te tikve Majku ti Božiju i rekao oni meni tamo sade neke tikve, neće oni meni tamo da sade neke tikve. To je ono što sam malo pre napomenuo, ta neka autocenzura. Mi smo, ja čak mislim da su ljudi iz Jugoslovenskog dramskog koji su bili, naravno, tad je to bilo i obavezno, ali neki posebno želeli da se istaknu u očuvanju tekovina NOB-a i svih tih drugih tekovina i onda su oni napravili sastanak. Ja ne znam sve detalje, malo je nešto gospodin Miša Jankitić koji inače imamo sreće, eto da je on je ponovo Spona, da, i da učestvuje ovde kao stari ljubče u predstavi pričao, to je do te mere bilo snažno i jako da se odrazilo pre svega recimo na njegov život, jer on je otišao par godina, nije igrao ništa, otišao je u Crnu Goru, bavio se nekim drugim stvarima, jer oni su uložili neverovatnu energiju, verovali u sve to i kad je to izašlo i kad je to zaista postoji jedan veoma značajan pozorišni događaj, na taj način su umešale stvari koje nemaju veze sa pozorištem, tako da ljudi koji veruju u pozorište, koji veruju ono što rade, su bili zaista zatečeni. Ne samo on. Gospodin Bora Drašković koji je režirao je odmah bio na crnoj listi i dugo ništa nije mogao da uradi sve i ja se nadam da će doći i eto, željno očekujem da vidim njegov komentar. Ipak je to 40 i nešto godina prošlo i ovo se predstava sasvim sigurno bitno razlikuje od one, ali u suštini ta tema koju ona obrađuje, to nešto je posebno Boban bacio akcent, to je neko, kako je on to nazvao, usmrđivanje duše tog mladog, divnog dečka koji je, šta se to dogodilo da jedan takav dečko uradi to što je uradio posle, to jeste tema komada. Bila i onda i sad. Tito jeste zabranio to delo, ali Tito to nije ni pogledao, je li tako? Pa da, pa naravno. Znači, samo je to bilo na osnovu one partijske, ovo nije dobro i to je to. Interesantno je da, moram da odmah sad napravim tu paralelu sa današnjim načinom života, je slučajno da mi ponovo sada radimo tik? Mislim, znate, oboje na svo troje na što mislim. Da. Pa ne, s tim što nema šanse da ovog puta bude sa takvog mesta, zato što toliko se promenilo što te ljude koji su onda bili na vrhu bilo kakva kritika, a sada vode državu, ne dotiče koje god da su boje. To oni prosto gledaju na ovaj naš posao kao na nužno zlo. Pa nužno zlo, ajde, dobro, ajde, nema veze, taman posle. Nije čudno što je u to vreme bila takva reakcija, jer ja igram inače tog starog Perišića, udbovca, koji u stvari šalje Ljupčeta u vojsku i sve, ne bi li mu se osvetio sve, jer je on od njega dobio takvu jednu kvalifikaciju koja je za to vreme bila prosto nevjerovatna. On je rekao, stari, svi ste vi isti. Svi ste isti, ponovo ćete vi jedni drugima i to, pa ćete onda, ako neko i nas rada, da se pomirite, a dićete im spomenik, u tome ste bar vešti. Da. Prema tome, to je za to vreme zaista bilo onako hrabro, ali lično mislim da nije bilo uopšte dovoljno da bi se učinilo takav jedan zločin prema pozorištu. Jelisaveta, ti nisi osetila vreme Tita, ne znaš kako je to bilo. Šta pamtiš ti iz tog perioda kad govorimo o kulturi? Verovatno si imala gomilu stvari koje ste morali da prolazite i učite kroz... Pa da, evo i ove same tikve su nam bile obavezne u školskoj literaturi, samo što mislim da je malo prerano za taj period kada je određena, zato što mislim da smo i suviše mladi da bi ovaj tekst razumeli. To je namerno dato, pa namerno i dato u tom periodu da kaže, evo, uradili smo, ali se ništa ne razume. Odlično, kao i mnoštvo drugih. To je super stvar. Ja sam htjela da pitam kako mladi ljudi sada posmatraju na to delo, jer oni uopšte shvataju koliko to nekad bilo veliko. Da, ja sad to razumem, ali tada kad sam čitala nisam razumela kao niko iz moje generacije, što je potpuno normalno. Tako da mi je drago da radim ovaj komad i da ga sad onako s razumevanjem čitam i da sam deo ove divne predstave. Za vreme Tita je pozorište imalo jednu potpuno drugačiji značaj praktično. Evo kada se vratimo baš na to jugoslovensko dramsko gdje su se u startu igrale tikve, to pozorište je dobilo, da kažem,
blagoslov Tita, jeli, publika je išla u pozorište upravo iz tog razloga da se, jeli, edukuje i sve ostalo. Da li danas pozorište ima uopšte takav uticaj kao što je nekada imao? Mislim, da li sada može neka predstava da izazove takvu pometnju i kod javnosti i kod političara? Ja lično mislim da će ova predstava u ovom našem pozorišnom trenutku biti utoliko značajna što će pre svega tim predloškom, tako kvalitetnim tekstom, pa zatim ogromnim ansamblom u ovom trenutku kad se mi snalazimo i pravimo predstave sa 2-3 ljudi, jer prosto ne postoje realni uslovi da se bolje radi, da ova predstava može da bude veoma, veoma značajna. Značajna utoliko što može da pokaže da pozorištu jeste neophodan novac, ali nije najbitniji. Najbitnije su ideje, želja, volja i energija da ljudi rade. Ukoliko veruju u svoj posao da rade, i u tom smislu to može da bude vrlo značajno. Kako bih rekao, sumnjam da ovaj tekst danas može da izazove tu vrstu pobednje. Ja mislim da je posljednji događaj koji je s obzirom na okolnost izazvao onako prilično jasne reakcije je bio Munkovski sa Boratom Barotom. To je bilo u vreme slobe, jasno je bilo šta se radi, čitava ekipa je bila potpuno sa drugačijim razmišljanjem o životu uopšte, za razliku od tadašnje vlasti, i postoje jedan tihi rat, ali opet nije bilo reakcije. Ispali su mnogo mudri i sve pustili su, pa su rekli, evo, molim vas, da, koje nismo mi to rade, a mi normalno, mi dajemo pravo, mi smo demokratsko društvo. Mislim da ovaj tekst ne, ali je mnogo značajna za nas, jer se bojim da pozorište, ako bude prihvatilo način ove eutanazije, ovog tihog gušenja i davljenja, da neće moći još dugo da opstane. Zanimljivo opet da se vratimo u taj period kada je sama knjiga izdala, kada je gospodin Mihilović to napisao, to je bilo 68. godine, ako sam se dobro informisala, i nakon... Čudno 68. dobro. Interesantno da je knjiga izašla bez nekih većih problema, a onda kada je urađena predstava, zapravo tada je došlo do problema, pa sad je vrlo logično pitanje, ok, da li ta neka reč koju glumac izgovara ima mnogo veću težinu nego ono što je pisac napisao? Pa ja ne mogu da svedočim koliko se onda čitalo, ali je, kad čitate knjigu, vi ste obično sami. I ta reakcija između vas i knjige, i vi možete biti oduševljeni, možete da preporučite prijateljima sve, ali kad ste zajedno u grupi od 400-500 ljudi, pa se to poklopi da je to što se izgovara tamo nailazi na vaše odobravanje, sve efekat je mnogo jači i naravno živa reč, način na koji to glumci donose i sve, sigurno se lakše prima, brže dolazi do reakcije i svega. Tako da ja mislim da je to u pitanju. Mislim da ja bih voleo da je bila reakcija odmah na knjigu, ali ta gospoda koja su odlučivala o tome, mada se onda više čitalo, postojala neka vrsta cenzure, mislim i gore na vlasti i ovih, oni su mislili, dobro, živa reč je jača. Ja ću sada da pročitam jedan citat koji sam pronašla, pa bih voljela da mi prokomentarišete. Kaže ovako, taj događaj u vezi sa zabranom tikava bila je jedna od prelomnih tačaka u istoriji naše kulture 20. veka, srpske kulture, jer tada je krenuo jedan otpor prema zabranama, prema ideološkim pritiscima, prema diktatu komunističke partije. Jesu to stvarno tikve pokrenulo? Pa dobro, ja kažem, taj događaj jeste izazvao i tu vrstu reakcije, ali i kasnije imali smo i u slučaju Kolubarske bitke dosta priča oko toga, pa Golubnjače, pa bilo je par predstava koje su dolazile one nisu zabranjivane i sve, ali je bilo oštrih reakcija i svega. Moguće, ja sam također bio mali u to vreme, mislim, rodio sam se za razliku od Jelisavete, imao nekih 12 godina. Samo ću tebe da uključim polako. I isto mi je bilo rano da razmišljam o toj temi, jer smo mi naravno i rasli kao Titovi pioniri, sad se to pokazuje. Mi sad počinjemo da se osvešćujemo, jer kad formirate neko mlado biće u takvoj atmosferi da je sve bajno, da
da sve je fenomenalno, nema potrebe vi da razmišljate, nego nemojte, molim vas, lepo je i mi se trudimo i sve, i onda dođete u situaciju da vas život sačeka ovako sa i konobar sa računom, vidimo šta smo imali, pa sada vidimo imali ste to, nemate pojma kad ste to trošili, kad je to bilo, šta je. Sad smo spremni mi za život i mislim da su oni mnogo spremni, ovi mlađi, pokazujem prstom pošto je radio u pitanju, i zato oni ovako i reaguju na mnoge izazove. To jest, njima ne znači mnogo te neke stvari, oni prosto samo to preskoče, zaobiđu i idu dalje. A nama koje su učili i rekli su nam samo budite dobri, učite, budite fini i nemojte ništa da brinete, bit će sve u redu u životu. Mi smo malo zatečeni i zbunjeni, ali zahvaljujući, ja se zato i družim mnogo sa mladima, mislim oba pola, da se razumemo, tako da ne bude pogrešno shvaćeno, što zaista mladi nose i to treba da bude princip, da mladi sa svojom energijom zaista pokreću stvari, gureju stvari, samo moraju da vode računa da ti stariji koji ih možda koji im daju ideje i sve, da ih ne instruiraju i da ih ne koriste. Da ih malo više poštovimo. Da, apsolutno. Pre nego što uključim producenta Beogradskog dramskog pozorišta, evo za Jelisavetu jedno pitanje, a to je igra slučaj... Mada je dosta pričala. Da, jeste, raspričala se. Kaži. Interesantan je sam rad na predstavi, pošto igrom slučaja sam upućena u projekat kako ste počeli i kako se sve to razvijalo. Vi ste imali jako neobičan rad na tom i probi, to je ogroman ansambl. Evo prilike da nam objasniš iz tvog ugla kako to sve izgledalo. Da, pa izgledalo je tako, sve se boda ovde, zeki. Izgledalo je tako da smo imali, obično pozorišna predstava se radi tako što imamo prvo sastanak, pa onda minimum 20-ak čitaćih proba, pa onda tek prelazimo na scenu i dalje. Kako izgledaju čitačke probe sa 30 glumaca? Koliko nas je sad? Koliko nas ima? 36. 36, znači 36 glumaca. S obzirom da je to toliki ansambl, naravno tolika podela, to nije bilo izvodljivo i onda smo imali na velikoj sceni jedan veliki sastanak i onda smo odmah ušli u prostor, što zapravo je super jer smo onda samim tim primorani da znamo tekst još od drugog dana i onda smo morali da nekako je mnogo bolje i super je atmosfera i mnogo smo bolje radili zato što smo odmah bačeni na daske i kao ajmo sad da vidimo šta imamo. Tako da, evo, kaži. Ne, ništa, kažem, pa dobro, Skela je, inače, jako ima pozorišnog iskustva i to čak i skorašnjeg u BDP-u s jednom veoma uspešnom predstavom Trpele. Skela je malo pričao o tome, mada i ovaj ceo komad ima filmsku strukturu praktično. I on mu je tako i prišao. I znači fragmentarno radili smo svako svoje parče, imali, što je za nas glumce fantastično, recimo ja sam imao svaki 7 dana po jednu probu svog dela. Dobro, ja imam sreće da imam veliku blok scenu trodelnu, pa kad imam tog dana ja uradim sve, pa onda nemam 7 dana, imam tako radio i došlo je vreme pa smo počeli da sklapamo i sad su zaista u pitanju, dobro, to je već iza nas pošto je premijera za 2 dana. Tako je. Ovi fini radovi su rađeni poslednjih 7-8 dana, uklapanje, sklapanje, što nije jednostavno, jer prvo, ja mislim čak i da je bilo mnogo više novca u koga skoro uopšte nije ni bilo, jeli? Ja, to ćemo poslije pričati. Skela je se prilagodio, ali ja mislim da ne bi mnogo više insistiralo na nekoj scenografiji, u pitanju je gotovo prazan prostor, odnosno kompletno otvorena cela velika scena Beogradskog dramskog pozorišta sa nekim sitnim elementima koji praktično samo naglašavaju i označavaju neke razne prostore, ali cela, uostalom vidjet ćete, čitava stvar zaista podsjeća na film jer se stvari prelivaju. Prosto jedna montaža u pitanju i evo sad kad je svetlo, posljednjih 7-8 dana je gotovo sa svim ovim efektima i sve ovo, ukazuje na jednu likovno gledano, znači da ne ulazimo u to dokle su glumci stigli, a stigli su, boga mi, dobro i daleko. Jedan izuzetno upečatljiv, jedan likovni doživljaj onako i mislim da će biti
Čak i ovim novim klincima veoma zanimljivo da vide kako se to i šta događalo tada verovatno u provinciji grada Beograda na Dušanovcu, jedno dvorište veliko gde žive uglavnom većina tih junaka koji se onda pretvara i u boksarsku salu za trening i u razne druge prostore. Mislim da ponavljam zaista ono ocenom sa početka, ovo može da bude izuzetno značajan pozorišni događaj, ne samo za Beogradsko-Dramsko, već za kompletno naš pozorišni život i vrlo bitno. Jedino što sam primetio, ovi mladi ne idu u vojsku, a od tamo ima scena iz vojske. Ja se izvinjavam, ja sam svoj vojni rok odslužila. Znam, to je u redu. Ali ovi momci koji igraju one vojnike, to je dovedeno do vrlo pristojnog nivoa, međutim, očigledno da niko nije bio u vojsci. To se videlo na početku tih probi. I to je, kako god to izgledalo iz bilo koje vizure kao ta vojska, to je gubljenje vremena, ona je na određen način bila svojevrsna škola, odnosno vrlo je pomagala da momci nauče šta je život i da postanu muškarci. Pa jeste. Možda ne na onaj način kako se to radilo kod nas i na okolnosti, to je već pitanje nivoa i kulture i vaspitanja, ali vrlo značajna stvari i mnogo su lakše posle prolazili kroz život. Da, jel Scanlon uopšte nije menjao prvobitni tekst koji je bio te 69. godine? Ništa tu nije promenjeno, ne? Ništa. Znači sve je ostalo u originalu. Njega je gospodin Mihajlović zamolio da mu samo ne menja strukturu rečenice, replike i on to ispoštovao, mi jesmo malo morali, jer to je zaista obimno, mi ćemo i ovako trebati preko 4 sata. To sam htjela da pišem. Ok, Bodo, hvala. Ne, šalim se. 2,5 sata je pristojna za ovako, to je ogroman uspeh da se svede toliki materijal na takvo trajanje. 2,5 sata će trajati predstav, sa pauzom, ili kako? Ono što... Sa ili bez, zavisi, neko će uzeti sebi pauzu, neko neće. Da pređemo malo na produkciju za one koji nisu čuli Srđana. Dođi ovamo. Interesantno je, Srđan, evo to ti možeš najbolje da nam odgovoriš, što je to što se dešavalo iza, što glumci čak možda i ne znaju, to je ta jedna divna akcija koja je organizovana u Beogradskom gradskom pozorištu kada ste vi prikupljali sredstva. Sredstva, kad kažem, ne mislim na novčana, nego na rekvizite, garderobu i sve ostalo. Upravo sam kada kažem, ne sredstva, nismo prikupljali sredstva. Ne, mi smo samo iskoristili jednu dobru stvar koja već jedno određeno vreme traje, to jest postoji interesovanje, jer mnogo ljudi traži i pita vrlo često da pokloni neke stare stvari pozorištu. Mi do sada to nismo mogli da realizujemo nikako, jer nekako smo svedali neke savremene komade, pa nismo mogli da uklopimo to u ono što nam je potrebno, a i fundus nam je bio pun do jednog trenutka, da nismo s druge strane fizički imali gde to da spakujemo, ali evo, ova predstava je bila idealan trenutak da imamo neke autentične stare stvari iz tog vremena i zaista odziv je bio fenomenalan. Mi smo dobili jako veliki broj i haljina i jako lepih šešira i raznih drugih stvari koje su nama bile potrebne, tako da smo na neki način uspeli da uključimo publiku, da oni budu deo ove predstave i ovog velikog događaja koji mi očekujemo za 2 dana. Jedino ne znam da li su donatori imaju popusne karte ili ne. To ćemo pričati kasnije o tome, da, ti ja posebno, Bodo. Ne, oni su dobili karte na poklon od nas, da, i gledat će predstavu zajedno sa svim ostalima koji dođu da pogledaju. Moram da te pitam kao producenta, kako je li bilo komplikovano da se organizuje toliki ansambl? Ipak je to, ja se sećam da kada ste trebali da krenete da radite tikve, da je bilo pitanje da li vi u ansamblu imate dovoljan broj ljudi da biste proveli taj projekat? Tako je, pa dobro, mi imamo definitivno dovoljan broj ljudi za taj projekat, skoro ceo naš muški ansambl je angažovan na ovoj predstavi, da, i jako je ostalo još jako malo vremena i dalje je komplikovano sve sklopiti, i dalje imaš stres, da li su svi tu, da li kasne, da li su došli. Znaš, nekako u jednom trenutku ne možeš da sagledaš taj broj ljudi i ne možeš da shvatiš da li su svi tu. Tako da ja non stop imam papir sa podelom i ja ih već brojim u komadima i štikliram ko je kada došao, gde je. Znaš, jako je bilo, mislim, jedan od najvećih problema jeste bio sklopiti celu ekipu sa terminima i po nekoliko sati smo, moja koleginica Marija i ja, pravili rasporede proba i uvek je tu neka promena, ali nekako se uhodaš u to i prosto shvatiš da ako hoćeš da projekat bude uspešan, da moraš naći
način kako da realizuješ sve što je potrebno. Kada već govorimo o kulturi u našoj zemlji, kako preživljava danas pozorište? Jako me to zanima, vi kao umetnici to možda čak i najbolje možete da mi kažete, i koliko uopšte politička situacija danas u našoj zemlji utiče ili ne utiče na pozorište? Pa ne politička, mi smo u stvari dobro, sve je vezano za politiku naravno, ali ne u onom ideološkom smislu, međutim politička u toliko što smo se mi mnogo zanali. Pokojni predsjednik Tito, koji je bio poznat po tome što, i to istinski, to znam recimo iz razgovora i sa Batom Živojinovićem, koji je bio njegov ljubimac, s Mokijem Samardžićem, sa ljudima koji su s njim bili vrlo često, saznajemo stvari o kojima mi nešto malo mlađi i ovi mnogo mlađi mogu samo da sanjaju. A to su, on je čovjek mnogo više razumeo važnost i bitnost kompletne, kad kažemo kultura, ja tu podrazumijem i obrazovanje i uopšte jedan način življenja potpuno drugačiji. On je voleo i pozorište i film i tu za autore u tom jednom periodu zaista nije bilo nikakvih problema. Jedina bitna stvar je bila da se ideološki baš mnogo to neče, a inače ovako to nisu imali problema uopšte. Pričati o novcu sad to je malo i neukusno, a mi smo, nažalost, to nisu krivi političari, to smo mi sami krivi jer smo dozvolili i dopustili da, pre svega ne reagujući od samog početka na činjenicu da pažnja prema kulturi sve više popušta, dozvolili smo jednu estradizaciju koja nam se sad dobija o glavu. Tako je. I prosto mi stalno očekujemo da će neko valjda da se seti, valjda će neki ministar kulture to da uradi. To ne može da uradi ministar kulture. On može da predlog, da da ideju, ali to moramo svi da realizujemo. A to znači da u vreme kad je drug Tito bio živ, znači do te 80. i posebno blista period su 70. godine, jeste bilo novca, ali je bio i drugačije okruženje, je bilo drugačiji način života se. Danas on je napravio od pozorišta, on je napravio veliku grešku. Prvo to praviti pozorište kao instituciju gdje su ljudi zaposleni na neodređeno vreme je direktno kontraproduktivno, verujte mi, samom poslu i prirodi posla. To sam htjela da pitam Jelisavetu, pošto je ona mlada glumica, baš na tu temu. Kako vi mladi ljudi sada dolazite do posla? Kakav je, evo sad možemo tu zajedno da uporedimo kako je bilo nekada, Bodo, kad si ti počinja, kako je sada u pozorištu i generalno mladi ljudi, kako oni doživljavaju kulturu danas? Prosto mi se čini da su se pogubili negde. Neko su se svi okrenuli nekim drugim problemima i nekako je kultura, nažalost, u današnje vreme na poslednjem mestu i što se moje generacije tiče, preće neko da ode da radi, zaradi bilo koji novac, vi pogledate butici, pekare, bilo koje druge prodavnice su popunjene ljudima koji su fakultetski obrazovani, tako da, pored svih tih silnih problema, egzistencijalnih, su ljudi zapravo nemaju vremena za kulturu, u stvari čak nije da nemaju vremena, nego nemaju novca, što je najstrašnije. Preće neko svojih tih 600 dinara za kartu dati da bar malo izdvoji vreme da se vidi s prijateljima, popije piće, nego da ode u pozorište i da još vidi neku predstavu komu se ne dopada, pa tomu onda promašeno veče. Nažalost, što se glumaca tiče i generalno svih umetnika, je jako teško da se zaposle. Eto, ja sam imala ludu sreću da sam se zaposlala, ali evo gledam, s obzirom na moje kolege, to je, čak evo ja pre nego što sam se zaposlala mislila sam da nikad neću i da je to realno, ne postoji nikakva šansa, zato što su sva pozorišta popunjena, zato što normalno starije kolege nije vreme ni za penziju ni ništa, a onda zbog sredstava, to jest nemanja sredstava u kulturi, onda samim tim sva pozorišta uzemaju ansambl i ansambl prestaje, samim tim mladi glumci nemaju priliku da se pokažu, kao što, nažalost, jako je mali broj reditelja ili bilo kojih drugih ljudi koji dolazi na Fakultet dramskih umetnosti da pogleda predstave na Mato Milošević, što je sramotno.
jako je mali broj, kažem, opet ponavljam, reditelja koje stvarno ima dosta njih, sad ih ne imenuje, koji dolaze da gledaju, ali uglavnom je svima to kao ma šta, ali opet s druge strane gde ćete nas pogledati ako nećete tu. Da li ansambl ima određeni broj zaposlenih i ne sme da ide preko tog broja? Ima broj, da, određeni broj. Da, grad kao osnivač, recimo Beogradsko-Dramskog, izdvaja određenu svotu novca za po njima dovoljan broj zaposlenih. I koliko je to možete dovoljno? Imati više. Pa ne znam, ja sad... 20, na primjer 20, oko 20-25. Vi možete imati 25, ali tih 5 plate zarađujete sami. Znači, to je to. Sad je to, kako bih rekao, ja zato mislim da ovaj sistem neophodno je, a ja zaista, apelujemo. Ne, zaista, neophodno je da dođe do, ako već idemo u te promene sve koje se kod nas najavljuju već 20 godina i više, ali neophodno je da uradimo promenu sistema organizovanja. Prvo, ne želim uopšte da koristim činjenicu što smo Jelisaveta i ja glumci, pa sad da ja nešto tu kao glorifikujem ulogu glumca, ali pozorište prosto ne postoji bez glumaca. Pa ja se sećam rečenice koju je još Hitler rekao, to je ako hoćeš da vladaš jednom zemljom, ubijaj prvo kulturu. Tačno, ne, ma to je i pre njega davno poznata stvar, samo što je on to recimo definisao lepo. Tako je. Pa jest. Ništa ovde nije slučajno urađeno. Ovde nije to urađeno, nije došao Slobo Milošević pa je on upropastio zemlju. Mislim, on sam, ne. Naravno da ne. Sistemski se radilo polako na spuštanju nivoa, pre svega obrazovanosti ljudi, naravno siromašenju, raznim tim, kako mi sad saznajemo, eto i otkrivamo, raznim velikim aferama i krađama, gde je društveni novac, što je potpuno neshvatljivo, odlazio i ja lično izražavam sumnju da bi bilo koja zemlja u Evropi i u svetu uspela ovoliko da izdrži ovu vrstu čerupanja i svega. Mi imamo sreće što stalno zaboravimo poljoprivredna zemlja, pa ima šta da se jede, još uvek. I onda smo spustili prag, ćuti, imam da jedem i dobro je. I tačno, to ide lagano ta linija, već više od 30 godina se radi na tome, da smo došli, valjda, jer smo udarili, ako još nismo udarili, vrlo brzo ćemo udariti o nešto tvrdo, pa će nam valjda to biti signal da moramo da se organizujemo. Mora drugačije se gleda. Ja lično, verujte mi, mi smo pre 10 godina Pele, Dragan Petrović i ja, koji je inače profesor na FDU i bio Jelisavetin profesor, imali jednu akciju, probali smo da organizujemo neki sindikat glumaca. I to je živjelo jednu godinu i po dana i svi su sa oduševljenjem prihvatili i rekao, jao, super, ajmo. Ja sam shvatio vrlo brzo zbog čega su. Oni su pomislili, fino, evo ima neko ko će. Tako je, sve mi je jasno. I nije dugo trajalo. Glumci, po meni, ako mene pitate to, evo tu je producent kuće koji će vjerojatno isposlovati posle premijere da ja izgubim ovaj status stalnog člana. Ja se zaista zalažem, ali naravno to mora da bude vrlo lepo uspešno. Glumci treba da idu na ugovore, to je bilo pre rata. Naravno, duže, ko je duže od 20 ili 25 godina zaposlen, on treba da bude zaštićen, jer to je prosto normalno, ako se prelazi sa modela na model. Ovi mlađi u početku na godinu, pa se pokažu, pa na 3, pa na 5. I onda glumac mora da vodi računa kako će da obavlja svoj posao, a i pozorište, ukoliko želi tog glumca da zadrži, da vodi računa da svako od tih glumaca koje je angažovao dobije određeni posao kojim će on biti zadovoljan i naravno da tako. I sad imamo situaciju da u svim beogradskim pozorištima imate veliki broj ljudi koji igraju u predstavama koji su honorarno angažovani. A ljudi iz kuće primaju plate, a igraju u drugom pozorištu za honorar. A oni iz drugih pozorišta koji su na plati igraju ovde za honorar. To je dupli trošak. Jeste. I to, ali to mora, ja se samo plašim da će to neko da sprovede, ali na naš način. I onda ima da pogine mnogo ljudi.
To mora lepo, polako, može da se uradi jedan prelaz fini koji će dati i vi ste onda stimulisani. Ovako glumac na neodređeno, ne glumac samo. Da ne pričamo sad o drugim službama po pozorištu. Zaista ništa nemam, svako ima pravo i treba. Funkcionalno mora da bude. Ne postoji način da Amerika plaća, kao što Beograd plaća 6. Koliko ima Beograd? Više. Više, ima 10 sigurno. I vi onda zavisite i vi se svedete, dobro, ja ću dobijem platu, pa sad koliko se snađemo? Ne, nego je tržište. Naravno, za to mora bude preduslov da bude i bogatije društvo, ljudi mogu, ali onda mora, karta, da vam kažem, kad bi bilo realno, pozorišna karta ne bi smela da košta manje od 2000 dinara. Da bi to moglo uopšte da ima nekog smisla. Ovako se mi igramo. Mi damo, karta košta 800 dinara, recimo 900, a mi damo popust pa se kupuju neke karte i za 400 i u redu je to što se publike tiče, jer bez publike nema pozorišta. Ali mi vrtimo i pravimo sve veći minus. I onda ne može da pravite predstave. A ne može neko da radi u Livnici tamo, pa sad treba za kulturu, pa šta njega briga, šta njega treba? Ranije, pošto sve vreme... daleko. Zanima me, ranije su, recimo, u to neko komunističko doba za vreme Tita, fabrike prosto otkupljivale karte i slale svoje radnike. Toga sada nema, ali ima toga ovo što pozorište? Ima po škole. Po školama samo? Škole dolaze, pa ponekad, evo sad smo skoro imali... Bude neki gazda, pa kao časti svoje službenike. Da, ponekad, ali je to stvarno retko, to je stvarno retko. Ma, da vam kažem, to što mi smo ljudi mitomani i mi volimo bajke u stvari. To kad kažu, ja da sam na zapadu, ja bi se ubio bi se od čega. Tamo ima 1,5 miliona glumaca koji imaju spremno 5 uloga i jure castinge non stop. I kad neko prođe pa se zakači, pa onda od tih 1,5 miliona koliko ima ovih takozvanih istaknutih, veoma bogatih, pa ima ih 30-ak, ali nema ih više. Tako je, da. Neverovatno, ali mi se polako bližimo kraju emisije, kako vreme brzo prođe kada se ćaska. Ja sam onda prevaran, ja sam se tek zagreo. Možemo da produžimo. Moram da pitam, pošto iza moje ideš jedna emisija, ali nešto ćemo da već da urgiramo. Ja bih ovako za kraj volila da još malo analiziramo samu kulturu u našoj zemlji. Da li vas dvoje, troje, uopšte imate model kako da se kultura vrati na taj neki pijedestal gde je bila nekada? Da li postoji način i hoće li se to desiti? Srđane, izvolite, hvala. Ne, mislim, ja se slažem, moram reći, možda ću isti koš sa Bodom nakon ove emisije, ali slažem se sa njegovim principom, da, treba stimulisati na taj način kulturu i generalno sve glumci na ugovor i sve ostalo. Mislim da bi se svi ozbiljnije bavili svojim poslom. Pardon, samo da se razumemo, ne samo glumci. Mislim na sve, zato što mislim da bi, recimo, i moj sektor i mnogi drugi bili mnogo drugačije stimulisani i mnogo bi drugačije razmišljali i mnogo bi efikasnije radili samim tim. Ja ću vam reći, izvinjam se, mi smo išli sa Buretom Baruta 97. 8. u Bon, recimo. I to je ogromna predstava, bila isto veliki broj, manji je broj glumaca nego ovdje u Tikvama, ali 50 ljudi ide, velika je scenografija i sve. Dođemo da igramo i nas dočekaju 2 ljudi, a mi povedemo, znači bilo je 20 glumaca i bilo je jedno 30 ljudi iz tehnike i svega ovo. Dobro. I ovi kažu, pa a gde su ljudi? Ovi kažu, šta vam treba? Jedan čovjek je za scenu sve što treba, drugi je za ton i svetlo. Šta vama treba? Pa ne je, šta vam treba? Čovjek otvori orman, sve je presloženo, svi kablovi, svi reflektori, mikrofon, šta god. To je spakovano tu, on je odgovoran čovjek za to. Ovaj za scenu sve što treba, on je tu, izvolite. Pa neće valjda on da nosi dekor, čovjek tu. Prema tome, te stvari su... Ja taman posla da želim bilo koga da ostavim bez posla ili nešto, samo racionalno kad bi radili. Bilo bi opet mesta za sve. I još jedna stvar. Grad Beograd ima par sala, ja sam ubeđen za to, kojima treba da se lepo okreće, sa malo tehničke osposobe i da se daju mladi, bilo kome, trupama koje se samo organizuju na rentu. To je to. Naprave komad, probaju, ako prođu, igraju 3 meseca, super.
zaradili su koliko su zaradili, to je rizik. Ovaj posao ne može da bude sigurica. Tako je, međutim, mi sad imamo jedan drugi problem, a to što ta publika koja dolazi, publika prosto ne želi da se zabavi i ne želi da gleda teške komade, ne želi da gleda mnoge stvari koje se rade u pozorištu koje su edukativnog karaktera. Ima jedan TV kanal koji mogu da gledaju i da uživaju. Pa mislim, to je isto, pa to je napravljeno. A jel pozorište ima problem zbog toga? Zato što vi treba da pravite komade koji su više zabavni nego edukativni po mene. Da vam kažem, evo recimo, ovo uopšte nije ni malo zabavan komad, ali ne samo drugo, ima, i ne samo u BDP-u, ima na drugim mjestima. Međutim, često, to priznajem, dogodi se pa se vodi računa i o tome, to nije dobro, to nema veze sa pozorištem. Slažem se, ali... To nema veze sa pozorištem, ali je to globalno, to je urađeno, to nisu radila pozorišta. A sad, može da se ispravi, ali treba vremena, ništa ne može preko noći, može da se krene preko noći, pa onda lagano, fino i da za jedno 10 godina Jelisavetina deca ili unučići budu mnogo kulturniji i zadovoljniji životom u ovoj zemlji. Dobro, ali ja ipak mislim da smo mi ti koji treba da plasiramo taj način kako shvatiti pozorište. Ne, naravno. Mi to treba da uradimo da bi neke buduće generacije, kao što se plasirala ova popularizacija, na neki način estradizacija cele priče, mi smo ti koji treba da vratimo stvar na mesto kome sve to pripada i što jeste stvarno pozorište. Dobro, ali ja sad imam pitanje vrlo prosto koje se nameće, to je koliko vi glumci i još te institucije kulture imate prostor u medijima za tako nešto, jer mediji tu igraju ključnu ulogu. Pa dobro, sad evo, ajde, ja ću reći, nije čudo što recimo Srđan Obrenović ili Ana ili Marija bilo ko zove mene kao, pošto sam ja već dugo pa kao ime, pa kao, eto njih interesuje da neko kao pozna dođe pa da nešto kaže o predstavi. To je greška, užasna greška. Mladi treba da idu i mladi da gostuju i mladi da pričaju i na taj način šire neku vrstu. Kako bih rekao, ja sam počeo sa poslom poznat široj publici po seriji Dome slatki dome, gde sam igrao Kesu. I tih 6-7 godina dodao se nekog prođe, ja to shvatam, to je deo posla. Ljudi su me tada videli prvi put, prepoznali i oni sad misle to je tako. Što ne gore, postoje ljudi koji veruju da sam ja možda i takav. Prosto je to, ali nema veze, to uopšte nije bitno. Znači, mora se da više prostora, više slobode, više projekti, mladi ljudi moraju se udružuju, ne sme da bude ideal mladih ljudi da traže posao, stalni posao i onda budu mirni i boga mi većina, Jelisaveta ne spada u tu grupu, ali većina kad se zaposli, očekuju da će neko da ih zove. Ja ću samo reći još jednu reč. Peli i ja smo, zahvaljujući Beogradsko-Dramskom, smislili, mi smo se naigrali u životu i sve, ali smo hteli da uradimo nešto do čega nam je stalo. Pa smo poručili tekst, pa je Vlado Đurić napisao Savršeni kroj. Pa su nam ljudi iz pozorišta vrlo izašli u susret. Pa mi to igramo. I to je puno stalno, evo, Zasarki, kad god izađe raspored, to je puno i lepo i duhovito i sve. Znači, to je ono što može da bude zabava. Ali ne zabava u smislu, neću da imirujem uopšte, to uopšte nije bitno, ne želim to sve kolege i svako na svoj način živi svoj život. Sve trudi, tako je, snalazi. Ali mi radimo, i mi imamo probleme kad treba se gostuje, kad mi ponudimo dvoje ljudi, i tamo gdje igramo, gde nas uzmu, bude puno i sve i ljudi prvih 10 minuta je rezervisano, misle da je to nešto, kad vide da je stvar vrlo s razlogom, a da je opet duhovita i zabavna, a ima smisla, onda se oduševi i bude lepo. Znači, može sve te komponente oko zabave i oko svega mogu da budu sadržane ako je proizvod pravi. Slažem se. Mnogo vam hvala što ste bili kod mene. Jelisaveta, razlog zbog čega si ti manje pričala to što si bolesna, moram da objasnim, da imaš, čuvaš se za premijeru. Čuvam glas za premijeru. Dakle, Srđan Obrenović, producent Beogradskog dramskog, Jelisaveta Rašanin i Bojan Vinković su ovog prepodneva obeležili emisiju Prvi sa zvezdama. Bila je emisija malo drugačija, nije onako kako ste obično navikli. Nadam se da ste uživali i... Mi jesmo. Vi svakako.
Želim vam srećnu premijeru, vidimo se za 2 dana u Beogradskom dramskom pozorištu. Naravno, Prvi radio će kao i uvek pratiti sve ono što se dešava u Beogradskom dramskom, pa ćemo samim tim i obavestiti kako je prošla premijera. Hvala lepo, prijatno. Hvala, Sanja. Čujemo se sledeće nedelje ponovo od 9 do 11, do tada ostanite uz Prvi. Slušate Prvi sa zvezdama sa Sanjom Veličković. Samo na Prvom.